Zdravo, ja sam Zlatna Ribica i neki dan mi se dogodilo nešto dosta čudno. Normalno sam plivala u moru, ali onda sam shvatila da je neki čamac malo slično izgleda jednom kojeg sam plivila. Shvatila sam da je to onaj čamac koji me starac doplivao da love ribe, ali sam mu dala više želja. Ali shvatila sam, to nije onaj starac, to je već njegov sin. On je išao isto pecat ribe i upecao me nekako. Ja sam se njemu obratila ljudskim glasom da ga upozorim, da znam kakvi ljudi jesu pohlepni i stalno sve različite stvari traže. Ali on me ignorirao, stavio kanticu i odveo doma. Stavio me da pečem, ali sam pobjegla iz lonca dole u jednu lokvu. Ja sam zapala lonac zato što sam vidjela da nije to baš nekakav dobar čovjek. I pobjegao je on, ali je pao niz liticu pored njegove kuće zbog nedavnog potresa. Dok ovo ja sad pričam, shvatila sam da to nije baš najpametnije što sam mogla napraviti prošle dobro.